Naša tema je Hristos, darodavac izobilnog života. I nadam se da je ovaj naslov sve vas pokrenuo na pozitivno razmišljanje, na jedan zdravi optimizam. Jer Hristos u Evanđelju, u 10. glavi Jovanovog Evanđelja kaže: ja dođoh da imaju život i da ga imaju u izobilju. I sve je vrlo važno da te reči Hristove razumemo. Jer ako mi hrišćani ne razumemo to izobilje na pravi način, ako ga opteretimo, opovršimo, pojednostavimo, a ne usavršimo, onda mi nismo razumeli Hrista i njegov dar. Hristov dar, Božji dar obavezuje. Taj dar nije nešto što nam nameće Bog. Dar Božji je život večni, ali dar Božji je i ovaj život. Tako da odmah moramo da raščistimo u sebi, da se oslobodimo ideje kompenzacije. Neki sociolozi religije koji lično nisu vernici, jer da su vernici ne bi tako rekli, kažu vera ima funkciju kompenzacije, neuspeha. Ovde se mučim, a onda ću tamo negde uživati. To je stvari produžena sebičnost, odložena sebičnost. Podvig vere nije mučenje. Nažalost, 90. godina mi smo videli da neki vernici ipak to nisu razumeli. Umjesto da se obraduju kada je došlo do povratka, to je zainteresovanosti drugih ljudi koji nisu bili u veri, da se vrate veri. Koliko su se vratili, koliko nisu, u mnogome nije zavisno samo od njih, nego i od nas. Naš hladan susret, doček ih je, nažalost, odbio. A mi smo to konstatovali na sljedeći način, ne svi. Ja čitavog života postim, molim se Bogu i tako dalje, moj deda i pradeda, pa idemo do... A oni su uživali bez Boga. Radili su šta su hteli. A šta mi smo postigli što smo morali? Molili se Bogu što smo morali, a ne što smo hteli. A tu je problem. Mi nismo izobilovali u postu, u molitvi, u tom podvigu postojanja. Mi smo pogrešno, dakle, i sami napravili koncepciju života. To smo projavili, to su projavljivali hrišćani kroz vekove prema novim ljudima koji su dolazili u crkvu. I šta to govori? Da je čovek biće u usponu. Nedovršeno biće. Bog nas je stvorio slobodnim i ne da nije mogao da nas stvori savršeni po svojoj meri, nego nam je dao mogućnost usavršavanja po našoj slobodi. Od početka čoveka uvodi nadeni im svemu što je stvoreno. Rađajte se i množite se i napunite zemlju, ovladajte njome. Ovladati zemljom. Znači, savladati, ne prisvojiti, nego usavršiti i usavršavati se. Dakle, izobilje kao dar jeste i naše delo. Mi imamo različite životne koncepcije. Različito vrednujemo, različito merimo život. I ne treba tu razliku ni potiskivati. Antički filozofi, savremeni filozofi, pitanje sreće, različito tretiraju. Ali nema sreće bez susreta sa Hristom. Ali taj susret sa Hristom i primanje Hrista u sebe neminovno podrazumeva i primanje drugoga. Bez nasilja moram ga prilagoditi sebi. Moram insistirati da se on prilagodi meni. Moram naplatiti ja sada nešto od njega. A najstrašnije je ono što malo pre rekao, mi nećemo izobilje, nego hoćemo se mučiti. Zato je Hristos rekao, kad postiš, namaži glavu, svoje lice, svoje umi. Izobiluj u postu. Izobilje nije izobilje hrane da ostaje da bacaš. Izobilje je upravo to, ta neka radost unutrašnja. To je onaj ideal kad su ljudi govorili, kad nekog vole, podelit ću parče hleba i čašu vode sa njim. Ili sa njom.
I oni izobiluju. A oni koji nemaju mir i slogu i sreću mogu imati oko sebe sve, ali nemaju sebe, nemaju u sebi ništa. I nije ideal siromaštva, nego ideal je da se prevaziđe to teško stanje. Apostol Pavle u tom kontekstu i kaže, mnogi veruju radi nečasnog dobitka. I dobro razmislite, da se ne nađemo tu. Daj Bože, daj Bože, daj Bože, daj Bože ovo, daj Bože ono. A pravi razgovor sa Bogom je, evo me Bože, neka bude volja Tvoja. A volja Božja je da se svi ljudi spasu i dođu do poznanja istine. Mi često svoju samovolju suprotstavljamo volji Božjoj. I zato apostol Pavle kaže, za mene je hrišćanstvo, vera, pobožnost, dobitak, kad sam zadovoljan onim u čemu sam. Ne znači to statizam, već revoluciju iznutra, ne bunt protiv drugih. Čovjek kroz istoriju je nezadovoljan, Kain je bio nezadovoljan Bogom, a ne sobom, nezadovoljan što je brat bolji od njega i ubio ga. I psiholozi kažu da mi svi nosimo Kainov kompleks u sebi. Taj kompleks nezadovoljstva. I onda, sad, ono što su sociolozi rekli da kompenzujemo kroz veru. Neko kaže, povinuj se, muči se da bi tamo negde uživao. To je opet neka nagodba s Bogom, koja je daleka Bogu. A opet neki kroz ideju samo istrošenja, dok sam nek sam, opet nije dobro. Zato mi hrišćani moramo svoj podvig usaglasiti sa Hristovim rečima. Gde je blago vaše, onda će biti i srce vaše. I preporukom njegovom, ištite najpred carstvo nebesko i pravde njegove, a sve ostalo će nam se dodati samo. Zna Otac vaš nebeski šta vam treba. Ali ne treba život pretvarati u to samo da ima šta da pojedem i čime da se odene. To se podrazumeva. Dakle, tu ne treba da Boga mešamo u to, sada on deli karte životne, ko će biti bogat, ko siromašan. I on za to usti kaže, kao što gledamo neki film, i može neko ko glumi cara, da jako loše tu ulogu odigra i da ne bude prepoznat, a neko ko je glumio nekoga prosjaka, božjaka, da dobije nagradu za najbolju ulogu, najbolje odigranu ulogu. Život je drama i mi imamo različite uloge. Veoma je važno da svoju ulogu nosimo kako treba. A time ćemo pomoći i sebi i drugima što nećemo uopšte mistifikovati funkcije, što nećemo obožavati funkcije, već ćemo poštovati čoveka. Zato i Hristos kaže, kad jednom od malih mojih učiniste ili ne učiniste, meni učiniste ili ne učiniste, namerno to govori. Ne kaže kad se pokoriste velikanima ovoga sveta, dobru stvar uradiste ili je bilo lepo. Ne, nego kad jednom od najmanjih mojih učiniste. Dakle, ne treba bogotvoriti funkcije, već treba poštovati ljude, ono Božije u njima. U svakog čoveka je Bog uložio ono najbolje, a taj čovjek da li je prepoznao uvek to u sebi. I mi ne možemo da se pitamo da li je 100 ljudi oko nas to prepoznao. Mi možemo da se pitamo samo da li sam ja to prepoznao. Da li sam ja prepoznao Hrista kao darodavca izobilja. Da li ja verujem njegovim rečima da je stvarno dao izobilje kad se suočim sa nekim životnim situacijama. Svi imamo životnu situaciju, ovako i onaka. I onda, umjesto da se pitam gde sam ja to, nego gde si Bože? Pa tu je on. Stoji, kuca, da mu otvoriš vrata srca, a ti mu ne otvaraš. I pita te gde si, kao što je Adama pitao, ne da ga progoni posle Adamovog grehopada, nego Adame gde si, zna Bog gde je Adam, da je se sakrio, ali mi volimo pravimo žbunje za kog se sakrio, da negde igramo žmurke s Bogom. I onda takvu molitvu pretvaramo u nekako ono, daj Bože, daj Bože, daj Bože, daj Bože, evo me Bože. Pa se to onda pretočilo u one čuvene priče o sveštenicima. Daj ruku, uzmi ruku. I onda ispalo sad, mi vernici smo sebični. Neko je to s polja posmatrao i zaključio. 90. godina, nažalost, od mnogih od nas je to čuo, tu našu sebičnost, tu neku koju smo projavili, a to je sve nedostatak razumevanja te Hristove reči, da nam je dao izobilje života, da nam je dao punoću, da nam je dao sebe, da nam je dao pričešće. Mi imamo više nego što su apostoli imali, oni su Hrista očima, telesnim gledom. I imali velike ljudske probleme i dileme.
I posle beseda na gori, i posle čuda, i posle preobraženja, apostol Petar po ljudskoj slabosti poriče da je Hristov učenik, kada je njegov život bio ugrožen, a pre toga vadi mač da ga brani. I ne treba sad reći, hvala apostolima što su to zapisali u Evanđelju, da vidimo da je taj proces vere nešto što se usavršava. I da su i apostoli usavršavali sebe, a ne da su po inerciji postali to, po nekoj privilegiji da su to postali. Da su to ljudi koji su postepeno ulazili. Posle silaska Svetoga Duha na apostole, na Pedesetnice, vidimo je hrabrog Petra, koji hrabro se suočava sa svima. Vidimo Tomu, koji je tražio da se uveri. I pogrešno ga zovemo neverni Toma. Nije on neverni Toma. On je Toma koji veruje. Ali Toma koji želi da vidi. Vidi i veruje. Kao i Natanajlo sa početka prikupljanja apostola i tako. Tako da je vrlo važno da svako od nas na ličnom planu prepozna svoje uzrastanje i svoje padove. Jer, znate, čim se probudimo, mi svakoga dana krećemo kroz fazu paganizma, pa ulazimo u fazu Starog Zaveta, pa u fazu Novog Zaveta. I ako dan ne dovršimo sa optimizmom, imali smo i besa i gneva. I ako zaboravimo one reči, gnevite se, ne grešite, sunce ne nađađe u gnevu vašem. I sa svojom dušom ne uradimo ono što uradimo sa svojom kućom. Da odložimo šta je za mašinu za pranje, da stavimo šta je u kantu za otpadke, da ne ostavimo sto onako sa onim mrvama posle 2, 3, 4, 5 obroka koje su upotrebili, sve je tako pobacano u kući, niko to ne radi tako. Ali u duši tako radimo. I onda se gomila u nama ta pustoš i nezadovoljstvo. I mi smo osvestili, jer krenimo, probudimo se, kako se probudimo kao pagani? Pa, omakne, pijem šolju, ajde da pogledamo, pijem kafu, ajde da pogledamo šolju. Ajde mi šta piše u horoskopu. Omakne. Taj paganski, ajde, volim da čujem. Jedno je gledati prognozu, pa sad, ako je ledena kiša, ne znaš da voziš, ne ići kolom. A drugo je sada čitati, pa ne kaže, ovoga dana bit ćete ugroženi i neću onda da idem nigde. To je već sujeverje. Ali svi prolazimo kroz te faze, svi prosto, ma koliko se otimali od toga, i treba se otimati, ali negde prva misao uvek nam dođe, još ako podlegnemo jednostranosti i površnosti, kad slušamo vesti, pa sad imamo svoje junake, svoje heroje, imamo one koje doživljamo kao opasnost, neprijatelje, ono, tim pre i politička scena, javni život i sve negde, borba ukusa, o ukusima se ne raspravlja. Savremeni čovjek i ne traži istinu, on se bori oko ukusa. Neko ima levičarski ukus, neko desničarski, neko ovakav, neko onakav, neko... I sad mi od toga pravimo ideologiju. Došlo je do sakralizacije politike, sakralizacije ekonomije. Sve to postalo nešto od čega pravimo šumu ispred sebe, da ne vidimo ni Boga, ni život, nego prosto dajemo povoda sociolozima da kažu zaista vernici kompenzuju neuspehe istorijske, tako što kažu tamo ćemo negde uživati. Ili, ako im krene kako treba, onda, eto, Bog mene gleda, za razliku od drugih. Druge nije video. Pa onda imamo neke ljude koji dođu na krštenje u crkvu. Neću se moje dete krstiti sa još drugom decom. U jednom filmu je jedan glumac onako glumi jednog oca sa estrade i kaže, hoću da se Bog skoncentriše samo na moju porodicu, neću da gleda ove druge. To prosto jedan pogrešan pristup Bogu, jedna izgubljena sabornost. Ili kaže, pričestio sam se, neću da celivam nikone, da tu blagodat koju nosim u sebi ostavljam tu. Tako pogrešno. Onda delimo se jedni sa drugima. Hristos se neistrošivo daje svima nama, obnavlja nas i sve, ali sve su to naša nerazjašnjena sujeverja, naš unutrašnji paganin koji nama divlja i onoliko koliko mi dopuštamo. I kad tog paganina negde ili utišamo, ili se on prikrije, ili on se probudi starozavetni čovjek, oko za oko, zub za zub. Pa onda kažemo, ako je neko dobar, bit će još bolji, odlično, ali da li možemo biti još bolji uvek? Treba se truditi, ali ako je neko loš prema meni, bit će još gori. To je prevaziđeno. Hristos je ispravio Lameha koji je rekao da će se 70 puta osvetiti za uvredu koju mu neko nanese, kada je rekao treba praštati 70 puta 7, treba praštati bezgranično.
Svakoga dana u našem životu se odigrava drama. I mi se opredeljujemo, hoćemo li izobilje u Hristu ili hoćemo da živimo negde iz prikrajka, život bez blagoslova. Nešto nam Bog ne daje blagoslov, Božji blagoslov je preizobilan. Izvori blagodati Božije su preizobilni, ali mi nemamo sveštene žeđe, zato što smo negde kroz različita umišljanja, sujeverne radnje i sve ono što nismo ni osvestili u sebi. Negde ili stigli do starozavjetnog čoveka, ili nismo ni stigli iz tog paganskog, ostali u toj uravni ideologija, ideoloških sukoba. Poslednjih nedelja ste vidjeli šta se događalo na javnoj sceni, kako ljudi ne mogu da vide jedan drugoga, kako prosto vide jedno u drugome neprijatelja. Je raspisan jedan javni konkurs za 110 radnih mesta i plus 30, znači 150 radnih mesta u gradu Beogradu i toliko, i sad od toga, ne znam, se pravi fama. A mi prosto ne shvatamo da imamo neku svoju ulogu, ali nije naše samo da budemo poreski obveznici, neko ko plaća nekome nešto i da sve svodimo samo na ekonomiju. Mi moramo, kao hrišćani koji smo sozemlji i svetlo svetu, pitati sebe da li jesmo mi to. I onda ćemo razumeti to izobilje koje nam Hristos daje. Onda nećemo govoriti da se mučimo kad postimo, da se mučimo kad idemo u crkvu, da se mučimo kad pokušamo da budemo dobri. Nije lako biti dobri. I ne treba reći sada isplati se, ne isplati se, nego meni je lepo kad sam dobar. Znate, ne treba biti dobar da bi sada zaslužio nagradu od Boga i da bi izbjegli kaznu. To je taj najamnički odnos prema Bogu, odnos roba. A Bog traži sina, dete, sine, kćeri, daj mi srce tvoje. Šta znači dati svoje srce Bogu? Ne znači izgubiti sebe, već pobožnost učiniti delotvorno. I kako u stvari to konkretizovati? U svakoj situaciji da se pitamo šta bi sad Hristos uradio da je ovdje među nama? Neko na mene viče, vređa. Kako razgovarati sa njim? Onda svi pričaju o nekome, nešto loše radi taj neko. I mi se odmah priklonimo toj priči i mislimo da stvaramo javni moral. Jedno čekamo da se obrušimo na nekoga. Sjetimo se onda Hristovog primjera kada je bio u kući jednog fariseja i kada mu je došla žena, javna grešnica, i suzama njegove noge umivala, a kosom brisala. Nije Hristos teo nju da ponizi. I on izigravao tu nekog cara, pa sada je poniža. A ovaj kaže da je on, sin Božji, prepoznao bi da je ona grešnica. A Hristos njega pita, tražeći odgovor na osnovu logike ovog čovjeka, ko ima više ljubavi? Onaj kome je više oprošteno i onaj kome je manje oprošteno. Pa kaže onaj kome je više oprošteno. Vidiš, ova žena ne prestaje kako dođu da se kaje. A ti si me dočekao, ali nekim spoljnim efektima, nisi iznutra ništa pokazao. Što tako razmišljaš? Daj mu do zemlje. Nemoj misliti da ja ne znam ko je ona. Ali smisao da ona, da se popravi, da se ona promeni. Ja dajem šansu svakom čovjeku. Ti to ne vidiš, ti si surov. Mi ne smemo tu farisejsku logiku da prenesemo u Novi Zavet, da mi sada odmah budemo surovi. Mi smo često moralisti, ali kada je drugi u pitanju, nećemo da se bavimo svojim životom. Ili, još konkretniji primjer, kada su fariseji u namjeri da iskušaju Hrista, ženu koja je javno izobličena, poznato kao žena uhvaćena u preljubi, i doveli je pred Hrista i kažu Stari Zavet jasan, kamenovanje. I čak poneli kamenje. Samo čekali od Hrista da kaže udri, tako piše u zakonu. E sad, da je rekao kamenujte, rekli bi, a gde je tvoj čovjek? Da je rekao nemojte, rekli bi ne poštuješ zakon moj sin. A Hristos se sagao i nešto piše. I sad
Tu su tumači različito analizirali. Neko kaže da je svako čitao svoj greh. Simone, ti si uradio to, ti si to. Ali šta se dogodilo? Psiholozi kažu, u stvari, naprave pauzu. I jedan je svako od njih na te reči. Ko od vas nema greha, neka prvi baci kamen. On je tada njih vratio sebi. Vi vidite šta je ova žena uradila i to se ne može poreći. Ali, jer smo mi tu, ulazimo u Novi Zavet. I jedino je ova žena ušla u Novi Zavet, ovi su se vratili u svoj Stari Zavet. Nisu ga surovo sproveli, ali nisu ostali tu. Oni su negde ostali da lebde. Možda su neki od njih kasnije postali Hristovi učenici i ušli u Novom Zavetu lepotu. I jedan po jedan su svoje kamenje ispuštali iz ruku i odjednom samo gomila kamenja, Hristos samo žena pred njih. Gde su ovi što su te optuživali? Pa kaže, otišli. Ni ja te ne osuđujem, ali idi i ne greši više. Znači, nije rekao, idi nastavi sa svojim životom, a šta te briga. To nije taj neki liberalizam nekog. U evanđelju je sloboda nešto drugo. Idi po svojoj slobodi i ispravi svoj život. Ništa nije dobro što je bilo, ali ja neću da ti sudim, da rešavam kamenjem taj problem. I ona je u stvari preumljenjem svoga bića ušla u novozavetnu stvarnost. Upitajmo se mi, kako postupimo? Pogledajte, opet da se vratimo u javnu scenu. Televizijske emisije u sudnicama, braća i sestre, komšije, kumovi se sude. I niko neće taj svoj kamen koji je poneo, taj kamen nije bukvalno kamen. Čak neki koji se predstavljaju kao ultrapravoslavci unose i kamen, da im nije mesto, nek Bog prosti. Ali ovaj kamen nije kamen, bukvalno, ali to je more optužbi. Svi mi imamo jedni protiv drugih dokaze. I svi mi nosimo to kamenje i nećemo Hrista da poslušamo. Vrati se sebi, nemoj osuđivati druge. Ko od vas nema greha, neka baci prvi kamen. Ima li onda u nama sposobnosti za izobilje u Hristu, za izobilje života, ili smo mi istrošili tu lepotu života? Istrošili smo je osuđivanjem, ogovaranjem, praznim pričama. Pogledajte kad se sastanemo, o čemu mi pričamo? Da li hoću ja da kažem onom mom sagovorniku i on meni, imam problem. Ne, mi ćemo rozvati bar 2-3 čoveka, 2-3 osobe i analizirati njihove živote. I gađati ih sa distance. Onako, u sebi ih ubiti, onako, u sebi. Pa ćemo i reći, precrtanje, ne treba mi za uvek, ne treba mi gotovo, je sve završeno. Jesmo li mi onda spremni? A onda idemo dalje, kad se nekome dogodi nesreća. Pazite tu rečenicu, ima Boga. Boga je kazna. Ne stoji Bog ni za jednog lošeg događaja u našem životu. Svi ti događaji su posledica našeg pogrešnog postupanja. Ali je problem što mi prepuštamo svoj život slučaju. Jedan francuski pisac, naučnik, Pajot, koji je napisao knjigu Umeće biti čovjek, ili umetnost biti čovjek, tako nešto, u vreme Prvog svjetskog rata, kada je analizirao otkud veliki rat i ti sukobi, kaže, prepustiti život slučaju gore je nego prepustiti ga neprijateljima. A mi često prepuštamo život slučaju. I onda nekad zavaramo sebe molitvom. I ta naša molitva ponekad bude uzimanje imena Božijeg uzalud. Ne uzimanje imena Božijeg samo kad čovjek psuje. Nego kad se moli bez slobode, bez one spremnosti, nego ono, daj Bože, daj Bože, daj Bože, uzalud uzimamo ime Božije. A onda kazni ga Bože, kazni je Bože. Pa onda imamo, čitav opet taj sujeverni čovjek koji se probudi, pa okrene sveću naopako da se nekome zlo dogodi. Da, ima i takvih slučajeva. Ja verujem da vi to ne radite, ali čuli ste da neko to radi. I da ljudi prolaze kroz različite faze, pomozite im.
Nemojte ih odmah optuživati i osuđivati i kamenje bacati i zatrpavati kamenjem uvreda. Jer to misleno kamenje koje bacamo jedni na druge uvredama, omalovažavanje, vidjet ćeš ti, Bog će te kazniti i to nije dobro. Mi obeshrabrujemo jedni drugi, ne smijemo da obeshrabrujemo. Kad se suočimo sa takvim primjerima, nemojmo da govorimo u odsustvu. Govorimo u oči, u onom evanđelskom postupku. Reci u oči, reci pred svedokom, reci pred crkvom. I nek ti bude kao neznabožak carinik, što znači, moli se Bogu za njega, a nemoj da ga otpišeš. Nije rekao Hristos, precrtaj ga, nego moli se, kao što Hristos traži svakog čoveka. Budimo spremni na obrte u životu. Ko je mogao poverovati da se dogodi obrt na Veliki petak? Da Juda, čovjek od poverenja, izvrši samoubistvo, a razbojnik na krstu uđe u raj. Ko je verovao taj obrt? Nemojmo se onda baviti nekim ljudima koje smo otpisali, svojim zaključcima proglasili nepodobnim. Pazimo se da ne upadnemo u taj Judin greh razočaranja. Juda je dozvolio da ga razočaranje, jer je očekivao od Hrista nešto drugo, bio je nacionalista. Ali posle video da je, pa kaže, pogreših izgledao krv nevinu. Da je se pokajao, ne bi njega Hristos oterao od sebe. Jer vidimo Petra, ne pita ga što si to uradio, nego voliš li me, Petre? Voliš li me, Petre? Petar je gorko zaplakao. A Juda je samo rekao pogrešan projekat, mogu sam drugačije, moram ili više para da uzem, ne znam ja, da opet ne osuđujemo, da ne analiziramo, izgubit ćemo se. Kad god se povedemo da loše primere analiziramo, mi nesvesno postajemo lažni junaci i dajemo sebi mnogo toga za pravo i gubimo se u tim osudama. Ne slušamo Hrista da odložimo kamenje, nego i uzmemo kamenje koje su drugi odložili. Po nekom svojim postupcima to odloženo kamenje drugih mi uzimamo i bacamo na tog nekog drugog. Sve ovo u nameri da čuvamo neki moralizam, i gubimo se u tom sivilu neostvarivosti. Neostvareni vernik, svaki od nas je potencijalno takav. Svako ko odustane, ko kaže ja sam uspeo, postigao vrhunac, pričešćujem se, postim, molim se Bogu, ulazimo u taj stadijum fariseja. Nemam zašto da se kajem. Je vrlo velika opasnost za samoga sebe. On druge ne može ugroziti koliko ugrožava sebe. On drugima može zasmetati. Ali ljudi ili ga zaobiđu, ili ga izbegnu, ali on ostane sam sa sobom. I nije spreman za izobilje. Jedan čovjek na jednom predavanju mi postavio pitanje zašto mi na liturgiji nismo veseli? Dakle, ne treba budemo radosni. Jer liturgija veče sa Ivanom Ivanovićem, da se posmejamo drugim ljudima, da ismejamo tuđe nedostatke, drugo s drugih i to. To su humorističke emisije. I vidimo da je savremeni svet izgubio osjećaj za humor. Antički svet je humor često pretakao u cinizam, u nešto, ali prosto imalo je tu više, ne može se govoriti da je bilo smisla, ali prosto imalo je tu više nekog traganja. Ali ovo sad, ajmo sad, ismejamo ljude i veseli, ali gde je radost? Mi moramo imati radost u liturgiji, radost susreta sa Bogom, radost susreta sa drugim. I zaista, gde nam je radost? Onda iz toga proističe na krštenju, na venčanju, najradosniji trenutak krštava se, to dete venčavaju se, Gospode Bože, slavim čašću, venčaj, nego se izmešta iz hrama pod šatru. Tu su. I to veselje postaje važnije, a u stvari tu nikoga ne sluša. Tu sada, odjednom, ti ljudi kao da nisu bili na liturgiji. Ima jedna priča kada je jedan čovjek koji nije bio pravoslavni hrišćanin, ali je voleo da dođe, došao je sa jednim prijateljem među pravoslavne i sad nemojte se čuditi i sad reći, a što je, kako je moglo da ostane na liturgiji, na oglašeni izidite i to, da ne ulazimo u te svetice, uglavnom je tu bio, jer sad u ovom 21. veku ja mislim da ljudi trebaju da budu, da li da imaju neko posebno mesto na horu ili negde, ali da vidite tu lepotu, jer mnogi ljudi kažu ništa lepše od pravoslavne liturgije i zato ne treba da se zatvaramo. Mi ne treba pretvaramo crkvu
u napuštenu kuću sa spuštenim roletama i tu je neko unutra, ali nema svetla. Ne smijemo se toliko zatvarati. Jer kaže, ima jedna priča o jednom princu koji je čitav život proveo, nasledio svojih roditelja sve, ali bile su navučene zavese, one tamne i ništa nije video. Dok se neko nije sjetio i razmakao zavese, onda vidio koliko je lepo to što je nasledio svojih roditelja. Naš raskoš duhovni je mnogo veći, tako da ne treba spuštati roletu. Ne treba da ličimo na napuštenu kuću. Nek ljudi vide šta je. I sad taj čovjek je tu bio, bilo kako bilo, i sad pitao, ovi pristupaju pričašću, a šta je ovo? I sad njemu da objasni. Pa kaže, primamo najdraže gosta. Aha. Posle ode sa njima u crkvenu zgradu i tu su oni počeli da se kafa, rakija, druženje i odjednom eskaliraju sukobi. To je pred Drugi svjetski rat bilo strašno. Radikali, demokrate, ovi, oni, svi u nekim sukobima, čak su bili i sveštenici. Znam, u jednom selu je jedan sveštenik bio radikal, drugi demokrata i kad ovaj sveti vodicu bogojavljenje, ovi dolaze, ko je svetio naš sveštenik? I ovo je znalo se, na desnoj strani je Bure sa bogojavljenske vodice koji je svetio jedan, a Lajevoj koji je svetio drugi. Ne da je Bože slučaj da uzmu sad ovi od neistomišljenika. Dotle je to išlo pred Drugi svjetski rat. Tako da nije to bilo idealno vreme, što kaže, nisu ga ljudi napravili, jer nisu razumeli lepotu izobilja. Izobilje je u razlikama. I ovaj čovjek zaključuje, kaže, pravoslavni se mnogo raduju kad primaju najdraže goste. Ali razmislite, pravoslavni, neću da se optužujem. Veoma kratko se taj najdraži gost zadržava ovama. Nisu sačekali ni pola sata posle liturgije, već su počeli se svađati. Pouka. Trebalo dopustiti ljudima sa strane da nas posmatraju. Kad mi nećemo da gledamo sebe. I ako gledamo sebe, mi gledamo onog drugog. Pa jeste, kažem ja, ma on nije hteo, ma kažem ja, ovaj nije hteo. Pa onda imamo, kad recimo, čak i dođemo na ispovest, pa pričamo, sve pričamo šta je neko drugi nama uradio, on nije uradio. Pa dobro, jedan sveštenik je rekao, dovedi onda tvoju jetrvu, svekrvu, komšinicu, da ih ispovedim i da im pročitam različnu molitvu. Ja sam saslušao od vas ispovest od 3 osobe, ali nisam čuo vašu ispovest. Ono mi radilo ovo, ovo mi radilo ono, ona mi radila ono, a vas nisam čuo da ste im oprostili. I ja onda mogu da pročitam različne molitve njima, da ste vi ispovedili njih, a ne sebe. I ja rekao sam, hvala oče, pravo ste. Dobro je, hvala Bogu da je to tako. Šta je poenta? Poenta je da upravo svako od nas bi trebalo bi da se vrati sebi i da se ne uplaši sebe. Nismo idealni. I dobro je da tako mislimo. Opasno ako mislimo, ja mogu da drugima govorim koji su obrazci ponašanja i ja u stvari sadržim u sebi sva pravila. Jer se ja držim svih pravila. Ljubav je iznad pravila. Ako mene volite, držat ćete moje zapovesti. A Hristova zapovest je život večni. I opet se vraćamo u tom izobilju. Ištite najprije carstvo nebesko i pravde njegovo, sve ostalo će vam se dodati samo. Ali pazite da ne istupimo iz ovog života, nego da živimo ovaj život u izobilju, u lepoti, u izobilju. Nema nam sada da bi stekli izobilje, da otimamo jedni od drugih. Jer sveće meni je kao detetu bilo čudno, kad moj deda, pošto sam sada krenuo u Bogosloviju, internat, i sad on, tad ja kao dete sam smatrao, ajde završi to što pre, priča što, ali iz poštovanja, ajde sad on. I što sam stariji, sve više uviđam da mi je žao što nisam do kraja to pamtio, pisao, i bilo je tu dosta mudrosti, ali prosto kod njega, mi nismo mudri, da tu mudrost pretočimo, ne u smislu da sledujemo sve po svaku cenu. I mi je rekao jednu rečenicu, to ste možda i čuli, kaže, trudi se, govoreći, bit će tu mladića iz više gradova, sa svih strana i tako dalje. I kaže, trudi se, što budeš stariji, da u svakom gradu i u svakom mjestu imaš po jednu kuću. I ja sad, eto ti, i deda, kao i komšije priča, jer komšije, ateisti, jedan oficir kaže, pa da, popovi lepo žive i ti ideš to je sad. I sad, kako dede u svakom mjestu po jednu kuću, pa koliko ti meni treba para da sagradim te kuće, kako ja treba da budem. Ti sad mene učiš da budem
pošto je u tom nekom selu bio jedan sveštenik koji su govorili, ne znam, materijalista, ti me ne učiš što ja dete, šta, 8. razred. Ja sad da zidam tolike kuće, pa ja ne učim to, onda da se to zidam kuće, ja bi otišao u građevinsku školu. Mislim u sebi. Ali me to nosilo, onda sam shvatio u stvari. Imati kuću, u svakom mjestu imati prijatelja. Da imaš, da kažeš, da vezuješ. I sad kad kreneš, kad prođem kroz Novi Sad, mene to asocira na dragog prijatelja, kroz Šabac, na dragog prijatelja, na dragu porodicu, kroz Loznicu, kroz Banja Luku, kroz Bijeljinu, kroz... I onda sad kako sam stariji, ja razmišljam, i kad dođem u neki grad da nikoga ne poznajem, vidiš, ovdje sad nešto, ili nisam imao se da sretnem, ili sam sreo pa je nešto prošlo na brzinu, a tek sam kasnije shvatio. Dakle, to životno izobilje, prijatelj, izobilje, ne zato da ti ne moraš da platiš hotel da prenoćiš, ne u tom smislu, nego da imaš prosto identifikacije zdrave, da imaš jedan dobar identitet, da imaš jedno onako, jedan normalan odnos prema životu. I onda čovjek u toj situaciji nije opterećen da dominira, da bude diskriminat prema drugima, prosto je saborna ličnost. Pravoslavni hrišćani prevoslavno treba budu saborne ličnosti, otvoreni. Moramo shvatiti da u stvari mera našeg hrišćanskog postojanja jeste biti domaćin, biti gostoljubiv, zato imamo i krsnu slavu, zato imamo i lepe običaje za Božić, Vaskrs, gde se uključuju i ta socijalna davanja i za krsnu slavu i za sve. Imamo fantastičnu priliku da prosto rešimo mnoge socijalne probleme, mnoga socijalna pitanja ljudi oko nas, jer nezamislivo je, stalno to pominjem, u Valjevu na Božić da čovjek pre nekoliko godina umre od gladi. Recimo u Valjevu, a u Beogradu ne znamo koliko je bilo takvih slučajeva, a možda bi nečiji višak parčeta mesa, parčeta hleba tom čovjeku pomogao. Prosto moramo prevazići taj strah od drugoga, taj Kainov kompleks. Mi često u grču, u toj borbi za opstanak, mnogo toga skrivamo jedni od drugih, mnogo sakrivamo se i biramo prijatelje po inerciji kome meni može pomoći. Sit gladom ne veruje. Došla je jedna čudna izreka, samo optužujuća izreka koju je čovjek izrekao. Moramo, dakle, da se okrećemo oko sebe, da se ne plašimo nedostataka onih pored nas. Jer ako samo se poistovećujemo i počnemo da imitiramo bolje od nas, doćemo u fazu zavisti kad ne ostvarimo to, reći, ma i on nije, to su lažne priče, nije to tačno. A istovremeno se zaklanjamo tog malog čoveka, jer nam je beznačajan, ne može nam ništa pomoći, Bože moj, ugrozit će nešto moje, i onda smo u jako velikoj opasnosti. Onda i to što imamo, ne. I onda ne razumemo izobilje u onom pravom smislu reči. Vi ćete vidjeti, recimo, čestite ljude koji žive jedan lep život, sa mnogo manje sredstava, i ja odgovorno tvrdim, ekonomisti će reći šta je priča. Mnogo je lakše čoveku koji ne zna šta će bez novca, jer se obraduje nekoliko puta u godini kad dođe do neke cifre, pa onda je sretan, može da... Nego neko koji ne zna šta će s novcem. On na svoj konto dodaje samo nula, pazite koji je to apsurd. Od miliona do milijarde, pa ne znam, bilion, pa koliko se to, samo se nule umnožavaju. Samo nula na nula, kakva je to vrednost? Ali ko sad može da omekša srce tog čoveka, da on promeni to svoje izobilje, taj pogled na život? Jer mi živimo sada u svetu u kome, kaže ljudi, nekoliko desetina ljudi upravlja sa pola svetskog kapitala. 80% više se ulaže u ratno naoružanje nego u strategiju smanjenja siromaštva. To je alarm. A hrišćani su vernici uopšte u ekspanziji. Ali to sablažnjava ljude. Ljudi danas u Evropi postaju ateisti u inat. Ne da ne veruju u Boga, nego zameraju vernicima kako veruju u Boga. Onda kažu, što ih Bog trpi takve? Pa nije nasilnik. Bog poštuje slobodu svakog čoveka. Zato je krajnje vreme da se mi, na onom mikroplanu, u svojoj najneposrednijoj sredini, mi ne možemo menjati London, Berlin, Washington, Belu kuću, Moskvu, ali možemo svoju ulicu, možemo svoju ulaz, svoju zgradu, svoje porodične odnose, rodbinske odnose,
možemo se odreći nekih svojih sudskih sporova i pristati na ono pametniji popušta, bolje biti dobar nego biti u pravu, nego non stop se čuvati, dobar i lud su braća. Dobar čovjek nikad ne može biti lud. Dobar čovjek je dobar. Od dobrote niko nije poluden. Može biti 100 puta izigran, 100 puta, ali negde ako je dosadan u svom dobru, ako je sretan što je dobar, ne traži od ljudi aplauz. Zato i Hristos kaže, teško vam ako vas ljudi hvale. Ne kaže to, znači radite sve ljudima u inat, nego nemojte da radite ništa da bi dobili pohvalu, satisfakciju, uzvraćanje, zahvalnost, blagodarnost, ne. Nego učinite dobro i radujte se što možete da učinite dobro. Ne u smislu, hvala Bože što ja mogu, što bi neki rekli kad vide prosjaka, pa ja njemu dam i kažem hvala Bogu što ja nisam prosjak. Pa nemojte raditi iz sažaljenja i ponižavajući tog čovjeka, nego ili uradi ili nemoj uraditi. Ali uradi to sve u Hristu i sa Hristom. I tada ćeš imati to životno izobilje i tada i malo i sve nedostatke koje imaš bit će ti dosta, ali nećeš prestati, trudit ćeš se, nećeš odustati, nećeš prestati da činiš, da stvaraš, da se trudiš. Nećeš sada zanemariti, prepustiti se molitvi, postu i odustati od rada. Hirurg si, radiš, na Vaskrsti je smena, treba da operišeš teškog bolesnika, ne mogu da ima liturgija se pričesti. Pa imaš drugi dan Vaskrsta, imaš veliku subotu, imaš veliki četvrtak, imaš sledeću nedelju, pričesti se tad. To je tvoja liturgija, ti si u službi života. Pobedi tu skučenost, budi preizor, voziš 100 vernika u autobusu na liturgiju i vraćaš ih sa liturgiji. Nemoj sada da budeš dekoncentrišan pa napraviš udes i ugroziš stotine života. Prosto, postoje službe koje moraju da funkcionišu. I ne treba sada tu ići u neke krajnosti, neka jednostranost i ne znam šta. A to je sve, to činimo sve kad smo u grču i u strahu da nas Bog ne kazni, da Boga ne povredi. Boga ne možemo povrediti, mi vređamo sebe. Bog je iznad toga, on se ne nameće kao neki autoritet, on je ljubav. I punoća te ljubavi je Bogočovjek Hristos. I naša logika je bogočovečanska. I naš humanizam. I sve dobija u Hristu svoju punoću. I onda vidimo da zaista mi sami nećemo da izobilujemo u Hristu. I za to izobilje nije potrebno, da sad kažemo, dvospratna kuća, 3 auta, pa onda stan na moru, ne znam, to možemo i bez toga. Ali ako to imamo, ne treba sada da nam to bude teret, već da budemo svesni da smo više dobili i da je to veća odgovornost i treba delimo sa onima koji nemaju i u svemu da budemo mudri i trezveni, ne da to činimo da sada sa Bogom nešto pravimo neku pijačnu tezgu, pa sad ja tebi, ti meni, nego prosto da sve bude rasterećeno, da zaista živimo kao slobodne ličnosti i u svom velikom imetku i malom imetku i u svojoj borbi da steknemo imetak i onda se taj optimizam stvara. Pogledajte, savremeni čovjek, ako se ne prosveti verom, nikada mu neće biti dosta. Svejedno ako ima 3 automobila, on pati što nema 4, a neko drugi ima 4 automobila. Ako ima kuću, a ona je niža nego komšina, nije sretan. I pogledajte opet po našoj Srbiji, ne možemo samo govoriti na zapadu. Pogledajte naša sela po našoj Srbiji, koliko ima završenih kuća neuseljenih, sa spuštenim roletama, koji izazivaju, sablažnjavaju. Koliko imamo nedovršenih, započeo čovjek kuću od 500 metara i živi u 50 kvadrata. Pa nije mogao uzeti 60 kvadrata, 70 i napraviti kuću koja je završena, sve. To je taj sindrom nezavršene kuće, to je taj sindrom megalomanije koji krećemo, to je taj sindrom lažnog izobilja. Nije izobilje u velikim kućama i ne znam, nego je izobilje upravo da čovjek ima meru, da čovjek proceni šta može, šta mu je potrebno. I najveća stvar, u stvari, da bi čovjek stvarno izobilao jeste da postavi pitanje, treba li mi sve ovo što imam? Treba li mi sve ovo što imam? Pa da podelim. Nego razmišljajući da li taj neko je lenstvovao, nije ništa radio, nemoj odustati, nemoj deliti ako ćeš tako da radiš. Nego pokušaj malo da drugačije promišlja svoj život i vidjet ćete da u stvari mi sami sebi uskraćujemo optimizam. Ujutro kad ustanemo, ako hoćemo da budemo sretni, mi ćemo naći razloga da budemo sretni. Jedna baka, to često citiram, kaže kad ustanem ujutru i stignem prva da kupim hleb, mleko, kad je post, čaj,
i ja dođem kući, ja sam sretan. To je njena mera. Ljudi imaju svoje mere. Je vrlo bitno u toj meri ne opteretiti drugoga, ne opteretiti sebe, ne ugroziti drugoga i verujte mi, ovaj svet zavisi od nas sami. Onoliko koliko mi ulažemo u ovaj svet i koliko u stvari svoje postojanje osmišljavamo i izbjegavamo borbu za opstanak, toliko ćemo razumeti taj Hristov poziv i taj Hristov dar života u izobilju. To je to obilovanje u Hristu. To je to napredovanje u Hristu. To je ono u stilu apostola Pavla, da budemo zadovoljni svojim životom. Ne zadovoljni u smislu ja sam sada najbolji, nego u smislu ja treba da život ovakav kakav jeste nosim, da shvatim život kao krstonošenje, da bi ušao u radost vaskrsenja. I zato su ovi dani posta pred Vaskrs najintenzivniji dani preumljenja, preobražaja, pred praznik veliki. Mi sada već počinjemo da promišljamo mnoge stvari i ništa nije suvišno. Ni trpeza, gde se trude da majce dočekaju svoju ukućane, porodicu, decu, unuke, pa se zidovi doteruju, sve se sređuje, proleće, sve se budi, onako sve. Samo je potrebno da malo i svoju unutrašnjost da stresemo, da oslobodimo od tih suvišnosti. I onda će svako vidjeti, bez obzira na ekonomski, socijalni status, da može naći nešto što može da mu ulije optimizam i da zaista ne gleda preko svoga plota, zavidići drugome, onda da se lažno teši, ma teško njima, ne, nisu oni sretni, ne, pusti, daj Bože, svi da budu sretni. To su razumeli stari kad su rekli, Bože, pomozi svima, pa i meni. Umeti gledati u sebe i umeti drugoga uvažavati sa svim različitostima, to je lepota pravoslavlja. I dani posta, našeg velikog posta u kojima smo danas, ovih dana do Vaskrsa, jesu u stvari dobra prilika da promenimo sebe, da preobrazimo sebe i da shvatimo da nam je Bog dao sve. A od nas traži da svoju slobodu odgovorno nosimo i da se hrabro suočimo sa svojim životom. Da, to je moj život, da, to sam ja. Ni nagrada, ni kazna, bez ljubav. I onda ćemo vidjeti da u stvari onoliko koliko umemo da nosimo svoj život na pravi način, bez opterećenja, bez samoisticanja, toliko možemo da budemo puni izobilja i sreće, a najveća sreća je kad čovek prepozna Hrista, ljubav Hristovu i kada razume pouku Jovana Bogoslova da možemo Boga voliti, Hrista voliti, samo onda kada volimo jedni druge. Bez ostatka, bezuslovno, bez ucenjivanja, bez podele, u punoći čovekoljublja. I onda je to bogoljubivo čovekoljublje nas čini hrabrim, a ne naivnim. Hrabar čovjek može da prašta, naivan čovjek postaje surov i kratkoveka je njegova dobrota. Hrabar čovjek ulaže sebe, baš kao što je Hristos uložio sebe. I zato imamo znamenje krsta. Jer krst je simbol pobede dobra nad zlom. Simbol pobede smisla nad ništavilom. Jer Hristos je na krstu svojom smrću pobedio ništavilu smrti. I u grobu iz koga je vaskrsao, raskovao okove smrti. I zato mi hrišćani, kad to sve znamo, onda vidimo taj dar ljubavi Božije, život večni koji je već počeo ovde i sada. Samo je potrebno da ga mi bez bekstva iz istorije, sa spremnošću da u istoriji učestvujemo sa pomoći vere, da možemo to ostvariti. I onda zaista izobilujemo u ljubavi Hristovoj i izobilni smo u životu. Neka i Bog dao tako da bude. Eto, pridružujem se pozivu oca Vlade da napišete na ceduljama. Imaćemo dakle predavanje i nedeljom, svake nedelje i svakog drugog ponedeljka.
uveče, a nedeljom posle liturgije. Napišite na cedulje vaše pitanja, vaše predloge, o kojim temama bi trebalo da pričamo i to će biti naša interakcija. Još jednom hvala i daj Bože da izobilujemo u Hristovoj ljubavi i Bog će nagraditi svu našu dobrotu i umnožiti našu dobrotu. Ali kažem, nije sve samo u nagradi i kazni, odnos sa Bogom je u stvari pitanje naše ljubavi jednih prema drugima. Koliko volimo jedni druge, toliko i napredujemo u ljubavi Božje. Hvala na pažnji.